Srebrenica danes velja za opustelo mesto. Občina po prvih rezultatih popisa iz leta 2013 šteje vsega 15.242 prebivalcev. V nekdaj cvetoči občini, ki je privabljala delavce iz širše okolice, je danes brezposelnih okoli 2000 ljudi. Rat se nije završio. Nije se završio, vodi se drugim sredstvima. Mi se fizički, ja nemam Bošnjaci nemaju duge cijevi i Srbi nemaju duge cijevi, ali se rat malo vodi drugim sredstvima i drugim, ali je, da kažem, vodi se. Krivdo za investitorsko sušo nekateri pripisujejo vladi Republike Srpske, ki da načrtno zavira razvoj Srebrenice. Kljub temu nekateri razmišljajo o vrnitvi. Ako Bog da, čim se penzionišem, vratit ću se u svoje rodno selo. Već se vratila jedna porodica, ne iz razloga što su u penziji, već se vratili iz želje za tim selom. I ja ću se čisto vratiti iz želje za tim selom, jer tu je moja zemlja, moja djedovina, tu ću se ja ukopati kad ja umrim. Kad legnem, sklopim oči, Srebrenica je pred očima, upravo marš taj smrt. Ujutru kad ustanem, čini mi se prva kafa da se sjetim Srebrenice. I mislim da će mi tako trajati cijeli život. Možda je to neka vrsta postratnog sindroma, ali ja mislim da je u neku ruku i dobra stvar. Time neću dati da zaboravim ono što se desilo.